Ja sam bar neko, a i ogromna je većina takvih ljudi koji drže do morala i časti, koji ne prodaje veru za večeru. Ili je vera pojeftinila, ili večera poskupela. Bilo kako bilo, Nataša Jovanović uradila je ono zbog čega je drugi klela. Napustila je Srpsku radikalnu stranku i to nakon 29 godina da bi se priključila SNS-u. Kad sam videla ko sve i kako Vučiću radi o glavi, rekla sam da ću se učlaniti. Ne bih li mu pomogla da se brani od napada kako na njega, tako i na njegovu decu i porodicu. Doduše, bivša radikalka umela je da potkači i svog novog predsednika. Nataša Jovanović je čak tada imala neke vrlo ružne izjave, pa ga je čak optuživala da pati od neke manično-depresivnog stanja. Govorila je, pominjala neke dijagnoze i tako. Onda ga je zvala, onda je on bio baron Minhausen, pa je bio i britanski agent i svašta nešto, a sad odjednom ga hvali. Pa mislim da njen slučaj u stvari nam pokazuje da u ovoj zemlji zaista ljudi koji imaju dobro pamćenje zaista najgore prolaze. Lista onih koje je klela i vređala prilično dugačka. U našem narodu se za određene pojave kakve imamo ovdje u Skupštini kaže i žargonski kučka. Kome bi ikada palo na pamet da bilo na koji način komunicira sa izdajnikom i sa kugom ljudskom kao što je Boris Tadić, neka mu se seme zatre, neka ga sunce nikada ne ogreje i neka ne vidi svetloga dana. Zato verovatno ne čudi izjava ministarke iz redova naprednjaka Zorane Mihajlović, koja je i sama bila na tapetu Nataše Jovanović. Ona je za mene personifikacija radikalne politike. Ja nikad nisam bila pristalica radikalne politike i uopšte te vlasti koja je postojala 90. godina. Ja mislim da je to bila strašno užasna vlast za naše društvo, za naše građane. Mislim da svaka vlast mora da vodi računa pre svega da očuva svoje građane i da ih ne šalje u rat, a ja njih nekako personifikujem sa svim tim. Ali okej, svako ima pravo da bude član Srpske napredne stranke, otvorena stranka, otvoreno društvo, sve u redu, ali imam svoj stav. Dakle, mislim da je to šteta po nas. Oglasili su se i iz Srpske radikalne stranke, navodeći da Nataša Jovanović već 8 meseci nije ni na jednoj funkciji u stranci. Ne znam kako bih komentarisao jer ne znam ko se tu više usrećio, da li Nataša Jovanović ili SNS. Svako kaže o sebi svojim postupcima. Naravno, ona nije prva koja je pošla ovim putem. Da podsjetimo da je prethodno visoko rangiran poslanik i funkcioner Srpske radikalne stranke, u stvari Aleksandar Martinović, koji je takođe napustio radikale i priključio se SNS-u. I on je tada priznao da je u taj period kada je on kritikovao Srpsku naprednu stranku, da je tada bio magarac zato što je kritikovao naprednjake. E sad ne znam šta će reći gospođa Nataša. Gospođu Jovanović pozvali smo da govori za Među nama. Ona to nije odbila, ali je rekla da će se javiti ukoliko bude imala vremena, što se nije dogodilo. Marko Novičić, Televizija Nova.